Sada ćemo jedan Twitch roller Atako iz Formaxa da probamo. Zajmo da li će on da da rezultate. Za sada ništa, ni udarac, osim ove topole koja pravi velike probleme. Puna mi je mašinica topole, struna. Ja pogledajte kako ulazi u ove karikice i onda ne može lepo da se zabaci. Vidite šta je to. Katastrofa. Ali dobro, šta sad? Nismo na bazenu. Evo ga! Opa! Sitna je, ali dinamitna. Eto, ako sam ja u ovdje. Au, dobra. To na rapau došlo. Formaxu. A tako. Auuu, jebote. Brava. Štuka. A šteta što nije velika da možeš... A, jebi ga. Šteta, neću nositi svakako, ni da je... Od 50 kila neću nositi. Ja ne nosim... Snimaš? Da, ja ne nosim ni jednu ribu. Jer snimaš, kažem. Da. Ovo je zakačila dve trokrake, jebem ti lebac. Ja nisam ni primetio da si imaš. Ajde zini. Sad je mene ucu. Zini. Jo, jebote, tri, sve tri je uspjela da zakači. Ajde bre. Daj ne povredim, to nije bitno. Mogu ja to na silu istrzati, ali onda ću je povrediti ovako. Zevaj. Zevaj, ajde bre. Zevaj, jebem ti.
Super. Ostala je još jedna. Uvatimo ovdje pa da probam. Čekaj, nemoj ima zube. Ovo je sjebač. Ne, ispod. Onda se povrediš sad i ti. Onda... Koliko puta. Ne, trebamo se povređivati. Ako ne moramo, jel? Čekaj, još malo, samo da obudu. A kad neće da zine, ona da zine, ja bi izvukao, je. Ova je izašla. Još ovo. Evo ga. Dve su na polju. Još samo ovu da uspijemo, da ne povredimo. I super. Moramo je ostati. Mogu probati štap, da vidim kakav je. Čekaj samo. Kad odkačeš. Aaaa, i sad se ovdje kontra. Dobre, nismo je razvalili. Dobre, evo ga atak. Štuka. Štukica, u stvari ovo nije štuka. Nismo je povrijedili, malo ima krve, ali dobro, čitavo sustav. Ne bacam da dođe malo sebi. Ovo je bilo. Na kontra stranu. Gdje? Kontra. Love.